nama je Katarina Paljić, odnosno šefica visoke mode. Buduća šefica visoke mode, ali tako, ja sam dobro zapamtila? Da. A vidiš? Je, slušaš šta mi pričaš? Valjda. Pa, kaže valjda. E, kako si rekla, beš šefica visoke mode i... I pravit ću parfeme. Parfeme. Da. Bravo. Da, tako je. A neće onda biti direktorka ili neki radnik, ne, ona će biti šefica, pa vi vidite. Šefice, šta ćeš onda da nam praviš ovdje od klope? Mi smo gladni jako. Pa, ne znam kako baš to da nazovem. To je, na primjer, neka jaja sa... Pa, sve. I tost, sve. Jaja i sve zajedno? Da. Može tako? Da. Da, ajde. Sve zajedno. Sve zajedno. Da vidimo, ovdje smo malo zagrejali ulje i šta da. Nam je sljedeće? Ti meni reci šta ja treba da radim, a ti radiš šta ti treba da radiš. Tako. Ajde. Uzmemo prvo jedno jaje. Jedno, okej. Okay. Znaš sama da lupaš? Da. Odlično. To, kako prošlo pod bilo? Jesu drugarici zadovoljni kad si ih pozdravila? Jesu. Jesu? Jesu. Sad pozdravljamo iste ili neke druge? Ista jedna, a druga, boga mi nije. Nije druga? Kako se zove ta druga? Mihajla. Mihajla. Stopa. Hoćemo još jaje, ali nam je dosta. Još tri. Još tri. Da bude više sočnije. Dobro. Lepše. Da ima za više ljudi. Poćemo da i četvrto? Ili nećemo? Nećemo. Nećemo, dosta nam je tri. Okej. Okay. E, sad ćete vidjeti šta nam je naša Katarina smislila. E, ali poslije ću pokazati neke vrlo simpatične i škakljive savete za decu. Mislim, decu. Pa decu, da. Kako nas roditelje da malo zeznu. A to mi je sve poznato jer to rade i moji. Ali dobro, simpatično je u svemu, vidjet ćete. Nego ti meni kaži, kako je sad u drugom razredu? Pa okej, okay. Tek je početak. Tek je početak, da te pitam ja jednu stvar. Jel ti voliš ta pitanja u školi ili misliš da su užasno glupa? Pa i jedno i drugo. Da? Znači da ne pitam to više? Ne, neka su dobra, neka nisu. Nisu baš. Znači da te ne pitam za ocene onda? Pa sve petice. Čekaj, mi kaži da nisi dobila do sada ni jednu četvorku. Ne. Ništa? Ništa. Hi. Čekaj, šta ti za uzvrat tražiš od tvojih roditelja? Jesi tražila već nešto ili si još? Pa još uvijek sam u fazi razmišljanja. Razmišljanja, dobro. Ja bi to dobro naplatila na tvojom mjestu, da ti kažem. Mama ne mora baš sve da gleda, okej? Okay? E, dobro, ovdje smo zagrejali, šta ćemo sad sljedeće? Nastavljamo sad, ovdje. Da. Da se ne desi meni kao i kod kuće. Dobro. A šta ti se desilo kod kuće? Pa malo, ja sam radila, mama je samo tu bila zbog tinganja i malo sam prosula. Ma, nije strašno. A sve vrijeme gleda mamu, šta će da joj kaže? Mama sve okej, nije prosula ništa za sada. Dobro, ide našoj Katarini. Šta sad radimo? Uzimamo dva hleba. Uh-huh. I... Ovo stavljamo direktno ovdje? Da. Hoćeš ja? Može. Tu? Ovdje? Na sredinu? O! I ovdje? Da. Je li to okej? Okay? Da. Ostatak što vam ostane u ruci, vi pojedete kao Katarina. Tako. Ako vam ostane. Ako ostane. Nego tvoj brat, je li te još nervira, ali se još vađate? Kakva je situacija? Još više. Još više? Pa šta sad radi? I to se sad okrene. A već okrene? Okej, okay, hoćeš ti ili ja? Ko će? Možeš ti ja. Ajde. Ja baš nisam najbolje u ovom. Pa dobro, logično, još si ipak manja. Nego reci mi, šta radi brat? Ne znam. Ne znaš, a? Ti dečaci su ti mnogo čudni, ja imam kod kuće pa znam vrlo dobro kako ti ide. Je li ovako dobro? Da. Znači, umotali smo hleb unutra. Da. Okej. Okay. Mislim da treba da se okrene. Evo ga, vratimo nazad, evo ga. Pa se onda uzime... Mm-hmm. Stavlja se na jedno parče. Na jedno? Hoćemo još? Evo. Pa može još jedna. Eto ga. Druga. Druga, okej. Okay. Onda stavljamo. Što veće, to bolje. Dobro, tu kao neku salatu koju možete staviti zelje, možete spanoć, možete salatu, možete što volite. I sad se malo posoli. Mm-hmm. Sve pomalo. Pomalo, malo. I šta sada radimo? Sad čekamo malo da se ispeče. I onda? Sad ovo, ovako. To? Uzmemo. A kečap i majonez, zašto sam zaboravila? I kečap i majonez tu idu pre preklapanja. I majonez. Tako je, Katarina. Čekaj, čekaj. Stres, stres. Evo ga.
Tako, i sad se okrene da ne bude... Jel sad ovo da prebacim preko? Da. Da, da. Sad. Čekaj, čekaj. Sad kreće. Gledaj se, Katarina. Evo ga. Jesmo to hteli? Da. To, Kača, vidi. Da ti kažem, ovo je odlično, u stvari. Ovo, na primjer, nadam. Za neki dobar doručak ili da. Večeru ili šta god. Ti... Ja smijela se za večer. Za večeru sjela? Da. Pa da. Jesi bratu dala nešto ili nisi ništa? Ne. E, ali još lastiš ovaj, igraš? Pa da, ali više igramo neke druge. Druge neke na lastišu? Da. E, da presečemo da vidimo kako izgleda ovako presek fora. Sad ćete da vidite kako to Katarina sprema. Evo ga. Evo, stvarno je dobro. Jeste. Stvarno jeste, bez ezanja. Neko hoće da proba, može da dođe i ovde ako želi. Ma, hoćete. Hoćeš ti da im poneseš? Ajde. Ma, odlično, ja bi ovo jela. Posle meni napraviš, hoćeš? Može, ajde. Okay. Oni su gore gladni. Samo daj, samo daj. Izvalite. Bravo. Malo je hvala. Čekaj, moramo da vidimo tvoju danas modnu kombinaciju. Ako si šefica visoke mode, moramo da vidimo šta ti... Ja, pa ja imam lakirane, ali to se sad se nosi, jel? Pa da. Ti imaš ono čizmice, ja imam običe sandale. Tvoje su bolje čizmice. Moda se tera. Tera. Tera se moda? Da. Dobro, dobro, okej. Ide jedna po jedna. Jedna po jedna? Da. Jel ti svaki dan gledaš šta ćeš da nosiš? Da. I biraš, uveče pred spavanje, onako izabereš? Uveče pred spavanje. Sve tako uradiš? Da. I može mama onda da utiče nešto dalje na tebe ili ne? Pa da vidi da li sam se obukla ko neki klon do duše, a i da li sam ono lepo, samo prekontroliše za školu. Za školu? Da. Da, i šta koji se ne sviđa ili ako ne valja, šta kaže ona, se ti presvučeš ili teraš po svom? Teram po svom. Eto zašto volim Kaću, to je to. E, ona je tamo bundica mi se dojmila, zato sam htjela da ti ostane tu. Molim te, donesi da je obučemo, da vidimo šta je to, pošto ja imam neku. Kad sam videla da je Katarina kao šefica mode visoke donela bundicu, rekao ja sam onda možda sad u trendu. Marina, donesi, molim te moju, da joj pokažem da vidi da li je to to. E, pa nisam ja kruške pala. Nisi iz kruške pala, pogledajte. Mnogo si se slatko obukla. Sad ću, Marinče, negde živa moja, da vidiš da li to u redu. To što sam ja isto kako nosim i ako ti odobriš, ja onda mogu tako da idem, baci, molim te. Kad sam videla da je ona došla u tome, rekao, izgleda da sam u trendu. Jel može? Da. Sviđa ti se? Da. Prilično. Prilično. Šefica visoke mode odobrila. Dobro. Pa mislim, ono nosi. Šta ti hoćeš? U pravu si. Nosi šta ti hoćeš, baš tako. Nema ni veze ni šta je u trenu, ni da li nije. Bitno da se nama sviđa. Da. Potpuno se slažem. Možda ne pridržite, izvinite. E, jel ti vruće, skide ako hoćeš. Da idemo sada da nam pokažeš ove savete, šta vi radite i kako obmanjujete nas, roditelje. Hoćemo da krenemo od ovoga. Ajde. Ajde, da nam objasniš. Znači ovako. Kako? Uzmete vaš telefon i masku. Masku uzmete. Samo masku od telefona? Da, i stavite punjač. Unutra. Krenete. I kao da vam se puni telefon, a vi kao učite dok se puni telefon i onda gledate telefon. A mi, naivni roditelji, odnosno tate i mame, mislimo da se detetu telefon puni, jer je maska ovde. Bravo, carice. Imate maštu, brate, svaka čast. Boga mi se ovo sviđa, i takako. Mislim, sad malo ćeš razotkriti te vaše fore, ali ovo je meni sin jednom napravio, da znaš. Ali dobro je fora. Ja priznam, ja volim snalaživost, fair, fair. Na nama je da vam zvocamo, a na vama je da se izlačite, je li tako? Da. Da. I da ti kažem, sve što ti imaš te sve petice, baš ti briga, možeš da radiš sve to. Je li tako? Izgleda. Izgleda. Šta je ovo ovde? Ovo je... Naprimjer, ja dolazim kao mama s ove strane u sobu. Lažno dete. Lažno dete. Da. Ja sad mislim, moje dete uči. Kad ne lezi vraž, on uopšte ne uči, jer ovo je... Okreni da vidimo šta je tu. To je...
E sad, ovo će prije da mogu moći dječati, pošto imaju te duksele skapulje. Ali imate vi devojčice, nije loše. Imam ja. Ja volim to više. Udobnije da mogu da se razvlači. Ja tako? Pa eto. E, što imamo još ovdje, Katarina? Pa svašta. Svašta? Ajde, ajmo dalje. Aj, to mi je zanimljivo isto. Znači ovako. Malo sam... Kobajagi, sad je ovo njena soba. Kobajagi. Dobro. Ako... Ovo je ormarić. Ovdje je zalepljen telefon. Samo otvori to da se vidi malo bolje. Vratanca. Evo, pogledajte gdje je stavila telefon. Ovdje ga je čušnula i fino stavila da ne može da padne. To, to, to. Tako. I onda, na primjer... Sad se vidi. Tako, ja kao mama ulazim opet u sobu. A da okrenem. Reći ćemo da ovako. Ako dete kao spava dok mama nije tu, a u stvari šta radi? Dete otvori i gleda. I onda mama dođe da proveri dete, kuc, kuc, kuc. Samo ako imate ovakav metalni, bolje je da imate... Ako odmah ovako uzmete i zatvorite, to će se čuti. Aha, pa šta ćemo da radimo? Uzmemo neki drugi. Neki drugi? Da. Misliš, a? Pa mislim. Okej, da te pitam, dok kad tebi mama, ajde da sedemo ti ja malo ovdje, dok kad tebi mama dozvoli da gledaš ovaj telefon ili već nešto, sedi ovdje tu kod mene. Pa mislim, do 10. Do 10? Da. I ja mom sinu, isto maksimum do 10. Ali on se onda buni i žali. Da, ja. I znaš što onda je jednom radio? I ovako sedim u jednom boravku, a on kao i uzela sam mu telefon da se puni. I onda on jednom došao, nešto me kao grli, ljubi, trrr, i samo iza mene, iza leđa, ovako uzeo telefon i otišao u sobu. I ja sam tek ujutro provalila da nije bio uopšte tamo na punjenju. A sam me kao ljubio i mazio i kao mnogo me voli. Volite, ali... Ali zna se da prevari. Kaže, a volite, ali zna se da prevari. Katarina, dođi, vamo. Kako je bila klopa? Ali ako ovo napravi, sigurno neće prevariti roditelje. Izvrsno je. Stvarno je fantastično. Šefica visoke mode, Katarina Paljić. Baš mi je bilo drago što si bila. Hoćeš doći opet? Ako me ću zove. Ja te zovem uvek. Šta sa macama? Pa... Uspjeli smo doslovno jednu prirodnu macu. Macu. I onda mi smo nakon par dana odveli je kod veterinara da vidimo da li ima buve i zbog stomaka. Bilo nam je čudno. Što ima toliki stomak? Da. I onda mama i tata su otišli... Mama kod veterinara sa mačkom i onda su saznali da nas je 8 malih mačića. Pa čekaj, šta ćete raditi s tim mačićima? Dvoje. Mamu i još jedno. Ćemo da zadržimo ove ostale. Poklanjate? Da. Hoćemo sad da kažemo ko može da se javi? Da. Ej, ajde. Ovako, ko hoće mačiće, slatke, male, evo, tek su sada... Da, prošlog petka. Eto, došli na svijet. Hoćemo da kažemo mame Instagram profil pa da se njoj jave u DM, tamo u direktne poruke. Može? Da. Smemo? Da. Nataša Radović, 50. Ako hoće mačiće na poklon da dobije, imamo koliko komada? 7 delimo? 7. 7, mi ih i... 6. 6, pardon. 6. 6. 6. E, tako. Da izvinem. To.